Savršeno, kao neki pravi tobogan. Kako to? To je moja tajna. Hajde, deco. Popnite mi se na stomak. Odosmo! Pazi! Baš super, zar ne? Idemo sad. Da li čujete? Ovo je pas? Ne volim te životinje. To je Polo! Zove u pomoć! Sigurno se nešto desilo gospodinu Seginu! Pratite me! Nešto mi govori da će ovoj deci još biti potrebna moja pomoć. Kakva katastrofa. Moramo da se izvučemo odavde. To će biti teško, veoma teško. Molim te, pomozi mi, Grizon. Ne plaši se, Polo. To sam ja, Belka. Gde je gospodin Segin? Zaglavljen je među stenama. Da li je živ? Jeste, Jupi! Ako me vidi u takvom stanju, ponovo će se nasvestiti. Idem ja bolje. Ja isto. Ideš, Belka? Ostani sa nama, Belka. Gospodin Segin je tako tužan bez tebe. Moram da ostanem na planini. Pozdravi puno gospodina Segina. Dosta je, Polo, stani. Kakva avantura. Da nije bilo tebe, sad bi bio u raju možda. Ovo nam više neće trebati. Sve je izgubljeno. Vratimo se na našu farmu. Šta je ovo? Tragovi. Ovo liči na tragove medveda, a ovo ovdje na tragove koze. Divno. Našli smo Belkine tragove. Blizu smo kraja naših muka. Mi smo našli Belkine tragove. Ona je tu negde. Pođi, Polo. Hajmo da je tražimo. Dođite svi ovamo. Večeras je pun mesec. Verujem da će nas napasti vuk. I zato moramo da krenemo. Put će biti dug i težak. Krećemo odmah.
Belka, posuri, skoči! Eno je, našli smo je, eno je tamo. Belka, molim te, vrati se! Polo! Polo je pao u vodu, moramo da mu pomognemo. Ne možemo ništa da učinimo. Hajde, sine. Malečka, otpornija svojih sestara. Ja umem da se branim! Ja umem da se branim! Branit ćeš se ne još dugo. Šta je bilo, Polo? Hrabri moj prijatelju. Evo, uzet ću ovo. Beži, zločo, ili ću te probosti. Beži, beži. O, Belka. Brzo, Polo, brzo. Moramo nazad na farmu. Belka će umreti. Draga moja deco, nemojte da se brinete za malu Belku. Sljedeće jutro ona se probudila zdrava i vesela. Njen drug Gara joj je došao u posjetu, a ostale životinje sa farme su priredile zabavu u čast njenog oporavka. Belka je nastavila da živi na farmi gospodina Segina, srećna i zadovoljna do kraja života. Mais lorsque le soir tombait, elle rêvait de liberté. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Là-haut, là-haut, tout là-haut dans la montagne, si haut, c'est beau. Donc